Mini revision, reading comprehension. Na aerodromu. Dobar dan, da li ste vi gospodin Bond? Da, ja sam Steve Bond. Ja sam Svetlana Jovanović. Drago mi je. Da vas upoznam, ovo je moj muž Zoran Jovanović. Drago mi je. Gospodine Bond, da li govorite srpski? Razumem mnogo, a govorim malo. Učim srpski. Vi dobro govorite srpski. Hvala. Da li vi govorite engleski? Govorim vrlo malo, ali razumem mnogo. U kafeu. Šta želite da popijete? Ja bih kafu i negaziranu vodu. Kakvu kafu želite? Molim vas, kafu bez šećera s mlijekom. Želite još nešto? Imate li sendviče? Imamo sendviče sa sirom i šunkom. Molim vas, jedan sendvič sa šunkom bez majoneza. Na ulici. Izvinite, kako da dođem do Trga Republike? Idite pravo gore, to je 5 minuta peške. Da li je Narodno pozorište na trgu? Da, pozorište je desno. To je velika, stara zgrada na uglu. Gde je Knez Mihajlova ulica? Nije daleko. Kada ste na trgu, idite pravo i prva ulica desno. U prodavnici. Izvolite. Dajte mi, molim vas, kilo šećera i kilo brašna. Još nešto. Molim vas, 2 flaše crnog vina, pakovanje putera i 4 mala jogurta. Da li je to sve? Treba mi 6 jaja, flaša ulja i 250 grama sira. Imate li sveže voće i povrće? Nemamo. Tu možete da kupite na pijaci. Hvala. Doviđenja. Na pijaci. Dajte mi pola kile jabuka, kilo grožđa i 1,5 kila pomoranđi. Izvolite. Još nešto. Dajte mi, molim vas, 1 kupus i 2 kile krompira. Da li je to sve? Ne, treba mi luk i ljute paprike. Koliko koštaju paprike? Paprike su 50 dinara. Dajte mi 2 kile. To košta 360 dinara. Nemam sitno. Izvolite 1000 dinara. Vaš kusur je 640 dinara. Hvala. Doviđenja. U restoranu. Molim vas, imate li jelovnik? Izvolite. Šta želite za piće? Dajte nam flašu belog vina i gaziranu vodu. Nešto za predjelo? Za predjelo želimo pečurke na žaru i prebranac. Preporučujem vam roštilj, to je specijalitet kuće. Dajte nam 1 pljeskavicu i 1 Karađorđevu šnicu. Želite neku salatu? Da, 1 paradajz salatu i pečene paprike. Da li je to sve? Da, to je sve. Da li je sve u redu? Da, sve je vrlo dobro. Sastanak. Molim vas, Stiva. Steve ovde. Zdravo, Jovane. Da li možemo da se vidimo sutra uveče? Žao mi je, ali sutra idem na put. Da li si u ponedeljak u Beogradu? Da, možemo da se vidimo posle podne. Ja ne mogu posle podne, idem kod doktora. Da li si slobodan u utorak uveče? Nažalost, nisam slobodan. Imam čas od 5 do pola 7. Ja ne mogu u sridu. Imam goste iz Engleske. Onda u četvrtak. Možemo da idemo na ručak. Dobra ideja. Vidimo se u četvrtak u pola 1. Gde želiš da idemo? Idemo u restoran Opera. Važi. Vidimo se ispred restorana.